Hej, ti nisi subscriber, to je baš tužno, jer pokušavam da dobijem 200 subscribera, tako da ljudi pomozite, ne budite lenji, kliknite subscribe dugme sa zvoncetom i uživajte u svim mojim klipovima, pridružite se u moju armiju. Pozdrav, dobrodošli na Green kanal, danas ćemo Danas radimo nešto najluđe na Balkanu, a to je... Halo baba. Rekao sam ti da me ne zoveš, snimam klip za YouTube, rekao sam ti da me ne zoveš. Dobro, lepo sam se obukao, hvala, ćao. Jebi ga. I danas ljudi radimo jednu ludu stvar, a to je, tražimo medveda u šumi. Kao što znate, medvedi je teško da pronaći, a i opasni su. Biće dobro. Ajmo. Samo malo da pitam komšiju, ima li malo mlijeka? Komšija, ima mlijeka? Nima. Mlijeko, hoću mlijeko! Nima. Ništa od mlijeka. Ćao, baba. Well, hello, Luca. Čuo sam da u ovim šumama luta griz. Ne znam niko je grizija, ali čuo sam da luta. Mislim da imamo šanse da uhvatimo tog grizija, kogod to bio, koliko god visok bio, koliko god mu kurac bio visok. Imamo šanse da ga ulovimo, tako da neće biti teško, nadam se. Oj, grizli! Grizli, brkoviti plavi! Aj, Grizli! brkoviti plavi. Grizli! Dođi! Evo, javlja nam se. Idemo po njega. U ovoj šumi također ima i vukovi. To naravno nas nije briga zato što mi smo super od... Ništa niste vidim. Ceci. Dobro. Vi šta kažete za... Ajmo da... Nemoj se smeješ! Moramo da nastavimo da tražimo medveda. Neće biti lako naći ga. Ali znate ko sam? Ja sam Cape. Naravno, svi znaju Cape sa pesmama, brzo i pogledajte, bit će ovdje. Valjda, jel tamo negdje sam? Ode moj kamerman, ljudi, traži novog kamermana. Čuo sam da ovim šumama luta taj grizli kogo da je, ali luta i duh belog medveda. Vi znate ko je medved? To je neki medved koji je beo. Mislim, logično. Oh my god! Wow! Logičnije ne može da bude. Ljudi, donirajte, imate donacije u komentarima, da pomognete ovom mom kamermanu, da ja njemu nešto plaćam za ove sve muke što meni radi. I naravno zapratite ga na Instagram, ostavit ću u opis, kao i moj, naravno moj je bitniji, zapratite moj. Sada... Šta sada? Idemo on. Ljudi, ne čujete ništa, ovo pusketa drveće, ne? Jebem ti materi, ogradi u pičku. Ljudi, ništa, moramo da zaobiđemo ovu glupu ogradu. Svi u komentarima skejte ogradom. Lajkujte ovaj klip.
Ljudi, čuo sam medveda. Medvede! Medvede! Oj, medvede! Doći ti koju pičku materinu? Ljudi, ja sam Maša. Tražim medved. Izgubio mi se med. Okej. Okej. Jebem ti, man. Samo je tražim, ljudi, izvinjavam. Ovdje sam čuo da su medvedi vrlo česti. Kao i neke budale koje ih traže. Idemo tamo gore da vidimo šta ima. Ovo je dobro mjesto da bude neki medved ovdje, znate? Fazan! Fazan! Dolazi ovo, mamu ti jeb. Jebe ti fazana. Ode mi ručak. Našli smo jednog fazana koji nam je pobjegao. Korona. Ne brinite se, ljudi. Pronaći ćemo mi tog fazana. Ne možemo ovdje. Evo sad su džubre. Kako imani ljudi. Ne možemo da prođemo ovdje. Medo! Fuck you! Fazanu! Fuck you! Nema nikog. Moramo naći. Ne brinite se, ljudi. Zbog vas ću naći. A vi zbog mene lupite taj like, subscribe na kanal. I lajkujte, opet ću kažem, ako želite čorbu od fazana. Jer ću ga uhvatiti 100%. Moramo pronaći tog fazana. Eko je tamo. Alo baba, si to ti, daj šećera. Šećer, molim te, baba. Dobro sam. Ali moj kamerman nije dobro. S obzirom da smo se skrljali i ja i moj kamerman, s obzirom da se to desilo, jebi ga. Ja! Jebe ti mater! Nismo našli medu, ali mislim da ćemo ga naći uskoro. Kao i našeg dobrog druga fazana koji nam je utekao. Okej, idemo. Ovamo je meda 100%. Medo! Oj, Medo! Medice, nemoj. Ovo je Meda. 100%. Ili on? Ljudi, mislim da nikad nećemo naći medu. Jeste li čuli to? Jeste li čuli to? Nešto tamo. Ajmo. Budimo tiho. Nešto tamo. Nešto. Oj, medici.
Misli da smo naši miljeni.